Osmo međunarodno muzičko takmičenje Fantast 2019 okupilo je oko 500 učesnika iz 9 zemalja koji su se u prethodnih 10 dana nadmetali u sviranju klavira, violine, violončela, tambure, harmonike. Takmičenje u dvorcu Bogdana Dunđerskog sutra će zatvoriti nastup mladih gitarista. Pretposlednjeg dana Fantasta muzicirali su harmonikaši. Sad sam drugi put tu i treće godine sviram harmoniku. Pa uvek kad dođem ovdje imam veliku tremu, ali posle već to nemam. I kad odsviram onda mi je sve dobro. Kako si zadovoljna s ovim nastupom? Pa zadovoljna sam jako i jako sam obradovala kad je nastavnica rekla da idem na takmičenje. I stvarno, jako sam zadovoljna. Nisam prvi put mi je bio pre 2 godine. Utisci su jako lepi, ovaj dvorac je jako lep. Naravno, unutrašnjost je jako lepa, žiri je dobar. Doći sljedeće godine. Kako je bila konkurencija? Konkurencija ove godine dosta dobra. Puno su napredovali, to se mora da kažem, prošle godine. I nadam se prvoj nagradi, pa ćemo da vidimo. Sviram harmoniku već 2 godine. Meni je od svega najlepši ovaj dvorac. A da li si prvi put na ovom takmičenju? Da, prvi put sam. A imaš li tremu? Malo. A se plašiš konkurencije? Malo. Koliko si vežbala da bi učestvovao na ovom takmičenju? Pa baš puno. Učenici u svih 6 disciplina dobijali su prve, druge i treće nagrade kao i pohvale u zavisnosti od broja bodova koji su osvojili, o čemu je odlučivao stručni žiri. U svojstvu žirija sam prvi put, svakako ovo takmičenje poznajem dugi niz godina, dakle ovo je 8. po redu, međunarodno takmičenje o kojem mogu reći sve najlepše, gde okupljamo učenike iz, da kažemo, cele regije oko naše zemlje, Srbije, gde se okupljaju naše drage kolege iz svih krajeva i gde možemo razmenuti naše iskustva, znanja i dati po koju sugestiju. Prava prilika da se prate mladi talenti kojih ima u svakoj kategoriji dosta i upravo te naše sugestije doprineće da njihov razvoj bude što bolji. Škola za osnovno muzičko obrazovanje Petar Konjović Bečej u saradnji sa Udruženjem Muzički trenutak nastoji da iz godine u godinu okupi što više mladih talenata koji u jedinstvenoj dvorskoj atmosferi imaju priliku da pred publikom i stručnim žirijem pokažu svoje znanje i umeće. Što se tiče samih takmičara, članovi žirije su iznenađeni koliko su dobri bili učesnici i tako su i podelili nagrade. Mogu da kažem da je najveća konkurencija bila na disciplini klavir i violina i tu je bilo raznoraznih nagrada. Isto tako mogu da kažem da je žiri za violončelo bio dosta, da ne kažem strog, ali ne znam koju drugu reč da upotrebim. Znači, stalo im je do kvaliteta, violončelistima dosta malo i takmičanja u ovoj zemlji, ali njima je kvalitet bitan, tako da su možda malo bili suviše realni. Za laureata proglašena je violinistkinja Ajda Gutnik, učenica iz Slovenije, dok je njena profesorica Nastja Cajhen-Rode dobila priznanje za najuspešnijeg nastavnika u toj disciplini. Žiri je dodelio više nagrada sa po 100 bodova, ali učenici koji su odskočili od drugih takmičara su Denis Smirnov iz Rusije i Petra Spasujević iz muzičke škole Isidor Bajić iz Novog Sada, oboje u disciplini klavir.